Ćao svima! U ovom videu želim da pričam o nepravdi, o borbi sa nepravdom kroz život. Sigurna sam da mnogi od nas, da ne kažem svako od nas u životu, prolazi kroz neku vrstu nepravde. I kako se sa tom nepravdom nositi, kako ostati zdrav i kako sačuvati svoju dušu, da kažem. Ja ću nekako počela bih ovako od svog iskustva. Ja sam neko ko je godinama u nekim uverenjima da iskrenost i dobrota su najbolja stvar koju možete dati ovom svetu i da samo kada otvorite svoje srce širom i date ovako svoju ljubav na dlan ljudima oko sebe, da će vam se isto i vratiti. Ali u životu znamo i svi mi da često to nije baš tako. Mene od školskih dana pa kroz odrastanje uvek negde pratilo to da sam mnogo sebe davala u razne odnose. Prolazili su kroz moj život razni ljudi, prijatelji, saradnici, partneri, gde sam ja davala maksimum svoje energije, ulagala podršku. Jednostavno sam takva i dan danas sam takva. Prosto nesebično se dajem i otvaram to maltene maksimum, a svog nisam znala da se štedim na taj način. I ljudi su uglavnom, verovatno ste i sami iskusili tako nešto kad se date, iskorišćavali tu dobrotu, negde nisu cenili, nisu poštovali to što su dobijali. Naravno, za uzvrat sam uglavnom dobila neke mrvice nežnosti, mrvice pažnje, mrvice empatije, saosećanja, poštovanja. Uvek se nekako ponavljao taj scenario iznova, sličan, da kažem, sa ljudima, u odnosu sa ljudima, prijateljima. I u tim školskim danima, čak i od zabavišta nekako nisam se pronašla, nekako nisam bila uklopljena u to društvo, nikako nisam mogla da se uklopim. Uvek sam imala taj problem da se uklopim u društvo, nekako da bude prihvaćena kao svi ostali. Osjećala sam se uvek kao nekako odbačena u nekom smislu. Imala sam drugare, prijatelje, ali to je bio jako mali broj tih ljudi. Uglavnom sam doživljavala neku vrstu nepravde ili omalovažavanja, ponižavanja od strane društva, pa i od bliskih prijateljica, uvrede na račun izgleda i bukvalno gde god su mogle da me, da kažem, sapletu i da me spuste i ponize, to su i radile. Mislim, naravno, čast izuzecima, nisu svi ljudi takvi, bilo je naravno i oni koji su bili pravedni i dobri prema meni, ali ja evo želim u ovom videu da pričam bukvalno o ovoj nepravdi koja se svima nama negde dešava kroz život, kroz koju verovatno nešto veliko trebamo da naučimo.